hipotetički, Zolo, da Miljana nije trudna i da nema bebice, da li bi uspeo da je odoliš takoj slatkoj, šarmantnoj, zabavnoj devojci, ali nemoj da nas lažiš? A Miljane, nemojte, ko postavlja ova pitanja, majko moja? Kako je ovo dala bu, Bog te jebo, druže, idi. Hipotetički, da nije trudna uopšte. Ma, Miljane, vidi, ovo sad što ona trudna i to, razumiješ, mi ne možemo... Kako da objasnim? Jednostavno, svjesna je ona, ja sam joj danas rekao, ne želim uopšte da se dovodim više u situaciju, ni nju, ni sebe, da izlažim bilo kakvom riziku, jer smatram, ja sam njoj rekao, i da se nije ono desilo što se desilo u decembru, da ja nisam ušao u neki drugi odnos. Ona i ja bi se pomirila nakon 3 dana i ponovo bi se iste stvari dešavale. Tako isto smatram i sad. Sve dok se neke stvari ne iskristališu u našim glavama, prvenstveno i u njenoj, a isto tako i u mojoj, i dok se mi ne posvetimo svako sebe, razumiješ, dok ja ne krenem razmišljati prvo o sebi, da meni bude dobro u životu, da svoje neke stvari zadovoljim, isto tako i ona. Ona o svima razmišlja, samo ne razmišlja o sebi. I onda sebe dovede u ovakvu situaciju koju se dovela, evo, kad smo saznali već za to. Tako da smatram, taman da ona nema nikog na ovom svijetu i da ja nemam nikog, znači da nemamo ni porodice, da nemamo nikog. Sa ovakvim načinom razmišljanja i mojim, a i njenim, je katastrofalno da ona i ja budemo u nekom ljubavnom odnosu. Druženje, zajebancija, sprdnja, sve je okej. Okay. A šta će ako se desi? Bilo šta o... Ne, ne! Ne. Opet se pravi Miljane greška. Ne može se piti doba se i ko te bludo zaljubi. Miljana mora da ide da vadi krv i da se uradi detaljan pregled i da se tačno utvrdi sve. Miljana, ovo je sve nezavisno. Čekaj se. Ne, možda nije ni trudna, Miljana. Miću. A slušaj. Ja sam danas Miljane malo prokrvarila, to jest malo pre, tako da... Pa tako, da Miljana nije ni trudna. Zbog čega je to, evo mogu da kažem Sandra Hrestić ili neko žene... Mićo, ja njoj ne dajem nikakvu lažnu nadu. Ti vrlo dobro znaš, sam slušaj, Mićo, znaš vrlo dobro i pričao smo danas i ti i ja. Nikako ja njoj... A ne, ne dajem joj nikakvu lažnu nadu, ja s njom pričam otvoreno. Hoću da, da ona ne misli, slušaj, alo, slušaj, te pričam. Da ne misliš ti da ja pričam nešto drugo s ostalim ljudima, a s tobom nešto treće. Sve ono što pričam s tobom ponekad... Znam, s nekim da ti je potreban mir, da ne želiš... Ne, naravno da mi je potreban mir, ali slušaj, slušaj, to ne znači da... Ja ne želim s tobom da imam normalnu komunikaciju kad si ti normalna. I da se sprdamo i zezamo. Nemaš, što govoriš to sad ironično? Dobro, dobro, Zola, ti generalno, kao da se drugačije ponašaš ovde, a drugačije s Miljanom. Evo, ja te ne prepoznam. Evo, reci jednu razliku koju sam ja rekao ovdje, a nisam rekao... A način na koji pričaš o Miljani sad? Sve pričam o njoj kao što sam joj i danas pričao. A danas se smeješ u oči ona tebi? Naravno, pa ja se njoj uvijek nasmijem kad je ona normalna. Čekajte! I ovdje ću se uvijek nasmijat. Pa 100 puta sam se nasmio i za stolom njoj kad nešto kaže. Nisam ja gađo. Neko drugi onda gađo, si platio nekoga. Ali neću ja da odrukam, nije ni bitno. Ali nema veze, ona je mene opsovala, ali za jebanci nije mislila zlonamjerno. I to je to. Smatram da je tako najbolji za nas dvoje. Sve vamo si ljokolja. Kad su već kolove, možu... Ona nek shvati kako hoćeš. Razumiješ, ona je danas isto predložila to rajsko ostrvo i to. Ja sam, a malo prije mi je rekla, Zola, ako se desi da ti i ja odemo na rajsko ostrvo, nećemo imati ništa. Ona meni sama kaže. Rekao, dobro, Miljana. To je pametno razmišljanje. Možemo se zezat, sprdat. Mnogo jače emocija nego seks između vas dvoje najnebitnije. Upravo, Miljana, on se i u to pozvao. Miljana... Pa ste šta radite? Ako se družite, igrate žmirike... Možda ona je bila ovdje bez seksa, bez seksa. Idete na ostrovo, pa ste šta radite? Pravi se od nje da ona kao ne može bez seksa. Miljane, nismo ti, Mićo... Kapira Zola. Nismo... Dobro znaš, Miljana kad se zalijepi, nema kraljuti. Da, ne, ali imamo... Sve što mi Luks rekao pre pola sata bio je upravo. Luks, baš se posvetio kod Sofana. Šta ti je rekao? Šta ne razumijem? Pričali smo on i ja. Bebice! Dobar je on. Znaš, to su neke stvari koje... To mi je rekao. Znaš, ona se ne, ti se ne trebaš, čuješ? Ti se ne trebaš ništa na mene durt. Ako ja kažem da je bolje da ja i ti imamo takav odnos ko danas, ali nemoj tako pričat sa mnom. Ne, pa normalno pričam. Ja nisam, znaš, taj kalibar. Pa nemoj to sa mnom. Pa normalno. Pa nije... Taj kalibar veruj mi da bi preveslo i tebi mene. Ako bude bio poligraf, vidit ćemo. Da se drži toga, ako je tako. Tako da ne brini. Ne, pa ja da želim... Pratit ćemo šta će se dešavati između ovog ljubavnog para Zole i Miljane. Pitanje sljedeće za MC Alex. Ne bi Miljane...